U svojoj 12. sam godini upregao konjska kola, otišao na Drvaru da bi sebi obezbedio neki dinar za život. Tako kreće moj taj neki život burni što se tiče konjarstva. Da bih u svojoj 17. i 18. godini već to na jedan način prevazišao, u smislu prevazišao, 4-5 godina sam znači s konjićem tim radio, borio se, ali je posao zahtevao brži transport, brži prevoz. Jednostavno bavio sam se tim nekim kirijanjem u školu i škole na Drvaru i tako. Da bih posle tih 4-5 godina kupio sebi onaj traktor mali sa 4 točka Toma Vinković.